U četvrtak oko 20 sati i 30 minuta došlo je do velikog požara u 19. ulici u Zvečkoj. Izgorelo je rastinje i smeće koje se nalazi u jednom od napuštenih majdana. Kako nezvanično saznajemo, požar koji je mogao da se zbog jakog vetra proširi na obližnje kuće, izazvali su građani koji godinama unazad na ovoj lokaciji pale plastiku koju skidaju sa kablova. Širenje vatre sprečeno je brzom intervencijom obrenovačkih vatrogasaca, a dan kasnije u ovom delu grada zatičemo sledeću sliku. Radmila Spasić i njene komšije ovakvim situacijama, nažalost, su prisustvovali više puta u proteklih nekoliko godina. Izašla sam napolje da zaključam u stvari vratu i otvorim požar. Sin pozove vatrogasce, a ko je zapalio, a to se često ovde pali, ko je zapalio i kako i šta, stvarno ne znam. Veliki požar od ovog kraja do ovih Roma onda. Dotle to, oni su jedni odavde došli, jedni odavde da bi mogli, jedva su i prošli ljudi, ovde se kopa, radi. Kako kaže, ni malo joj nije bilo prijetno da posmatra takvu scenu u blizini njene kuće. Boga mi straha je bilo, da je Bože i ovu stranu da zapale, izgore smo mi, onda je sve suvo, sve, imamo drva, imamo šupe, što bi se izgorelo, da je, ali često se, stvarno se često i često dolaze vatrogasci. Mislim, nije njima lako, dolaze često za džabe, kako da kažem, nije za džabe, nego eto, za bez veze nešto ko se pravi pametarno. Smatra da bi ljudi morali da promene svoje loše navike. I za ovo smeće, i za to paljanje, sve, to je samo narod kriv. Ko nema, imamo kante, baci ispred, eno tamo kese, ima svašta ispred moje kapije. To vam je toliko u stvari kod nas, tako. Radi, to je samo narod kriv, mi smo nekulturni i nema šta. Nema šta da ja sad kažem ovaj, onaj, kad je sve to isto. Zbog povećenog broja požara na otvorenom prostoru u februaru ove godine, Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na građane da budu odgovorni i poštuju zakon, da budu veoma oprezni prilikom upotrebe otvorenog plamena, kao i da ukoliko izbije požar, o tome odmah obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193.